Čekaj. A šta ti, Prodanoviću, misliš kao redar? Ko da ide po šešir? Polako, šešir je jedan, mogu da idu samo dvojice. Neka ide... Mogu ja, gospodine profesore? Ni po babu, ni po stričanima, nego po azbučnom redu. Neka ide Rajić Branislav i Simić Vasilije. A? A sad, berite kožu na šiljak. Propitivanje. Molim, gospodine profesore. Ne prekidaj me, Mihajlo. Danas ima rakova. Molim? Ima rakova? Gde ima rakova? Na velikoj pijaci. Ma ko ti je rekao? Video sam svojim očima. Bravo, Mihajlo. Od tebe će biti čovjek. Biće od tebe nešto. Ko će da mi kupi 2 kile rakova? Mogu ja. Dosta! Mogu ja. Mogu ja. Polako. Ne mogu svi, nego samo dvojica. I to po azbučnom redu. Neka idu Rajić Branislav i Simić Vasilije. I upamtite,